Treslo se kod Ulcinja, zemljotresečine 2,5 stepeni po Richterovoj skali pogodio Crnu Goru. Potres se desio u 21.12, epicentar je bio 6 km istočno od Ulcinja. Kako su posetioci sajta EMSC javili, zemljotres se lakše osetio. Ipak jedan od Ulcinjana se očigledno malo više prepao. Osetilo se dobro, vibrirala su vrata, samo nas je Bog u pomoći spasio, napisao i taj posetilac sajta. Korisnici iz bara javili su da je potres izazvao veliku buku, a iz dobrih voda da je udarilo dobro.